Muzičar svirao je odličnu muziku, komponovao je i
naše farmacajsko kolo. Kaže mi moj šef Ciburka da je kupovao je naše farmacajsko kolo. Bravo, bravo, živjeli. Naši talentovan muzičar, bravo, živjeli. Živjeli. Teta gospodine Pajsa, teta alkohol naši. A sad je kasi svira samo sa ovdašnjim muzikantima u ovdašnju trumbetu. Živjeli. Živjeli. Tatko me napodi iz kuću zbog onoj pevačice u svadicu Herminu, pa sam tak danuja kantarzija i rapotim po telda. Čekaj, ti si imaš ime rak na onoj djemče krivo kapsko? A ne njega li? Aj, maj, mali, ono me nasjetilo povratio. Nasjetilo ti je? Za koji men zone povratio? Znaš kako ti je? Čorbačić, pa se voznose, bure, ture. Ama poloj povrati me će gdje umirimo. Gdje umirimo, manco, ovaj treba se ženimo. Ostaremo vojsku, služimo, a pamet ne dobimo povratiti. Oj, bre, povrati, vrlo su to će se ženimo, bre. Ama Srđ je jedna naša, a ova koji su sve naši povrati, bre. Lele, povrati, bre. E, vegan mladoče. Kude? Vega. Kafanče, dok se ti zamudim. Ali na bodu. Kod vas, dobro, u kafanče, pa čisto. Ujde, javni! Javni!
pajce, gosti pajce, gosti pajce, kako je gosti pajce? O, dozvolite, dozvolite da vas upoznam. Gospodin Ratomir, saradnik ovdašnjeg lista, vinik i dopisnik beogradskih listova. Drago mi je, gospodine. Gospodin Perica, ovdašnji vinik i glavni niški kilipter. Izvinite, mislim, ja... Bravo! Bravo, izvinite, da! Znate, i ja sam u neku ruku književnik. U stvari, ja sam više novinar. Ja sam stracan čitatelj novina. Idem da vidim, kako je pan Vrtek. Pan Vrtek, kako je pan Vrtek. Dobro, poželi lepralika, pan Francizika Čašovi. Može, janja za pan Francizika Čašovi. Bolje mlijepo, bolje plaća. Plaćeno, janja, miro! Plaćeno, plaćeno. Vrlo simpatičan, devojke ga zovu Lepi Perica i mnogo ga bolu, znate. Da ne smo dobro snile, a? Ma ne smo pri oči da ćeš nema niko. Ko neće da stanem, a? Ajmo si kod ovu nas. Ja ovdje ovdje, dođite, počite moje, dođite i počite me čubre. To je polaknije za umiranje, bro. Jedna što men mača ne je prosvajala, zela. Arno, stvori.
Thank you.
koje pobratime? Gdje ti idemo, mame? Da koj? Tako je, daj go vam, daj. Daj go pobratim, ajde. Kad se mi dole... Da stvari ime dole! Ima više od čereksa. Je li vremenu
ili ovoj budućet za nju. Bili mi tatko za nju. Lele, majke, ne se znaje što je pougao. Lele. Da li ovaj budućet? A? Da li zove? Da li pa ti ima nula? Lele, ti ima nula! Ne ima lađe. Ili ovoj kumak. Iz moju bašu. Pa je dao malko bosak, rekao da nije od groblje. Da, ne pa od groblje. Ja ću ti reći. Ajde, da vas vam ulađe. Vidim da malo kupim lepljepići i da zovem se. Lele, zate. Ako, pajte samo spotaviti. Lele, te gledajte, ću mi platiti za moje repke. Mnogo vre, ovaj vam ovaj. Što vam brzo? Vrati, kako i tako mu je dan. Ja, pa i oni takav. On je srk takav. I srk? Ne. Da staje. Znaš, pa kad znaš što pituješ. Ti što mi odgovorio što puto te pita. Je to isto stvar. Ajde, vre, podavaj tako što ne pomoći. Ajde, rije, rije, ruča, pariku si, stajte. Kaj si ja tu ti se gata mi tikar? Ova muziko Valentinu? Ali dobro, vidio, avo kaj. Onaj, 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 on
lepa Morizovke, lepa, lepa, viska kako ja blaska. Kad bef u njoj ne godine. Pa onda ono i Lenček u bedisko, pa i Orček u švedisko. Je, sjeća na svetu, to je sna. Pa onda onaj desni dana, Jordana kad za dilju, lepa Morizovke, lepa, lepa, zdrava kako mečka. Nećeva da me uvodi po vašari. Koliko ga ima još u Niš? A Morijevne, isti ti ne znaješ. Ne je njemu njegov pane ni dika, ni lenče, ni taj de metka što guvigaš. Nego je on lipca ja znam. Za koju do? Za to ne znam. Ti u kako isto ti ne znaješ. A Morijevne, ti baš ne pisala pameti. Beri Morijevne, iska kuća korbatiska. A mi? Koji smo pa mi? Ja ti znaješ ovo. Majka je bacija me rak na Donce, a Donce je bacilo me rak na majku. Ti je gotova rabota. A to kovo gotova rabota mi. Sve ću ja to da dušišem i undulišem, a kako ću, to ti je moje stanje. A, Mori, Donce, da ti ne napraviš nešto lošo da manču iz one. Zašto se odbija za koje ljud? Sve će da ne pote... Ma, kuk ću onda u te, pa ne ostavimo da drsti kad mu jade neko nako po mojski podvihnem. Mora je sve ću po kući prije da ga potepam za moje zamanku. Ne, nego vama dija što smo potrebali. Majte,
Što da ti zvorim? Pa ono što je za zvorenje. A ti misliš i ja, ne sam čula. Ko je tu živio? Dobre, ja travu pa sem sol ne rušam, pa ne za tvoje robote stoj. Stoj će ti ja ne znam. Na lujko na čika tome. Ba! Sve ti znaje, nasa mi vatska i smećarka Zonina. Ići da se ne ritaš kako pule ni po dome lošu. Što ti kazala? Najsim se sreća da mi kaže kako da mi knjigu šate, da ona se veli šate. I što ti za ne vas nam dozvori, to je ti ne zme poje i što ti smije. Ama sve mi kaže kako da kadiju. Neknja, desu ambas. I beše gimnozina. Nika drmčarka, lenče su bedinko, gena krivo, pa tuj, tuj beše i ono i to ne znam ti skoro, pa kako čorba čisto, pa došlo. A da znaš, Mančo, kako oni laskaju, kako oni čestavaju. Yeah. Trinka doke, uzmi ti moj sapun, vika jedna. Trinka doke, uzmi ti moj sapun, ti rit sapun je. Vika druga, lelke, boške, da se pokrše služeći me. A ja ti se vim kako pašina majka, pa ti primam čest i od jednu i od drugu stranu. Ama se mislim u moj pamet, a reci ti, da se iskršite vi za to. A ovo ti znajem da to i ne zaradi me, ve zaradi te, ča puno nije da. No, možete, znam. A kad ti pogledam, majke, a one bubave, bubave, pa kad vidu onu žone, tam ti je puno zelo, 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 pa grobu kako ti tiš, oči kako patenta, kako merđan, a teš. Pa kad pogledam onu žojnu, drnku, snadu, one i njojne puste kose, one i njojne čvrste grudi kako dva filčana, ono i njojno devojačko sramuvanje. Piii! Ja ću udariti od žara, pa ću nikam crna doke pusti tvoj gospet. No što ne si bre, muško bečar, pa eli da godneš, eli da budneš od takavu, toliko što je lepo ti. Aman, došto budi doke ti iskaš i mi tu spame da mi pomeriš, da hide se. Ne je. E, pa i sin je, pa što? I sin! Toj, i to što te ti tuje, da ti znaje. A ostalo, ostalo ti je moja rabota. Dete, da paziš kako rabotiš sa devojčenci, zašto devojčenci ti živi? Da, ti si ti u tvoj kućani rabota, tvoj rabota uve su pre naše kreske rabote i moj zanajec. Na sve ću ja to polučat politiku, pa nekako pod inđilirski plan. Dete! Zmija će tu avda ako napraviš ništa loše, živi ti. To ruča majke, nakriviti peče i živi sutra gotovara. Peke me, doke me. Uživaj! Doke me, doke me, oni luda, doke me! Zdravo, živo, Matovane. Uživo, Vaske, kako? Demori, nemam lošu premisu, sada te spustim. Ama, ne vozi mene, spusti me bre. Ej, pozdravila ti se Žane. Ko? Žane, ti se zovem pa ne prijeti. Žane ti se pozdravila. Aj. Sam pesma, mama, vika Žane, ideš kod imanče da mu rekneš u nedelju bizne na oro. Ama, izboga ne vidim sa skalinu, zašto ću džumbuz da napravi. Ano, ali mu rekni gud. Manča će dođuju u nedelju na oro. Ama! Iđu tako ne vidi sa smanulača, za to će džumbuzi na ja. Poslala ti ovo sveće i njojnu bašu. Ona misli da to ti je Dzanino, tako je se ona misli na tebi, Dzanino. Ajde, uzmi ti Manča ovo sveće. Manča, uzive! Lajno, neki čas, ajde, sebi mi ti su zdravlje. Ajde, Baske! Da ga potraviš, ti ja. Ne. I da ga... Thank you.
povratio. To ne bi se pozdravilo, bre! I sreće bi pozdravilo, bre, povratio! Mama, loj, daj, daj.
Poblagoda je. Iš, prođe si, sve si prođe. Kam ga taj smrtu da me porese na goricu? Ovo više ne život. Kam taj lakum da se zasladi, malko? Kjerko, da mi ništo kazuje. Ima li što poplako od Ilokovića? Pa ima, Sjeđio. E, a što je to? Suđuci. A, suđuci. A od i suđuci ima li što poplako, a? Ima si. A što je pa to? Baklava. A, baklava. A od i baklavu ima li što poplako, a? Baklavu, poblaki su vjeti kogledi. Amo ovoj da zapamtiš, još te mi se utadneš, domaćica će staneš, amo obraz da čuvaš, zašto obraz ne toliko golem stvar, koliko je golem kapital, razbrali? Ne razbrali, ja. Tako. Izvoljevaj. Zone vaske rokovi. A kako će biti taške, a? Ej, taške, taške, kude se ženu ona tvoja lepotinja ljubavinja? A mam logo ubova pešova taške. Prođoše si, Adžio, prođoše si. I ubavinja, i lepotinja. Prođoše, taške, prođoše, kako lastaviće uvijete. More, Adžio, lastaviće se, pa vrću, prolet. Ama tvoj mladost i moja lepotinja nikad. Nikad, taške, nikad. Adžio, nikad. Našu mladost i naša lepotinja pređoše si na našu decu. I ja kad si pogledam ono naše zone, a ja se premislim ovoj pamet, Natašanu u njoj ne godine. Pa leše Natašanu. A voli se peša tako ubava. A nije ubava. A vi šta vi su ubava kroka? Čorbađinski sinovjem, kak ti čorbađinski koji gujiska. E, a koji će pa taj taj, ja? Pa imag, imag, izdam ti resela, to bi ti. Ajde, pa ti taške, nemoj mnogo da bi se tu nazvam disuješ. Koji će pa taj zborić? Pa ima tu lako! Ja sam te zamulio! Kuća pora, Adžio! Je sina! Neka begim disujem. Zašto? Zato što za moje zone siska momak da je bata. Šta? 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 Manulac tanaja katlaban. Pa ne. Razmazotina. Ne mi u volju. Paske! Paske od Mariju Rekoka veće. A na tomu pasku prasunu starču mu ispije. Jezio! Ne mi u volju. Nikoj mu neka, Zarija! Rezne šta se napravio, moj! Rezne smenze to i da mu kaže mu se tajemo.
Evropu, pa ćeš proći s mužem proti Evropu. Ti slušaj tetu Raviju, pa ćeš ući u carsku Aliju. I slušaj tetu Paraskevu, pa ćeš u raj da zameniš Evu. Jo, ne tu? Čeva naša sanova. Ti si najljepši dvojka. Sedite si, a, pa tu i ja si sedim. Sela na goricu da volim.
imam ti neku muku i sg ne bi dolazila. E, pa što, hoćeš jedno kave? Jok, ne sam došla za kave, već je za nešto drugo. Znam ti ja ubavo za što si ti došla. Ja sam znam. Vaske? Vaske! Nemu toj devojčište, ne... Vaske! Kako mori
Ček, dosta, došla si, navodržicala si, ništa ne je bilo sa zorne biva, aj. Sam tamo neke priče koje našoj kući ne priliče. Ako mi se trunku iskosiriš, neš iz kuću se da proviriš. Ko kubriju ću da te zapravi, čačija će te zapravi. Momci više neće ni da znaju da imam kjerku za udaju. Razbrališ mi se neko kratko? Jesam, tatko, razbrali. Saske, Saske, trk po Črnom Jordana, da mi prati dana. Daću Zoranu manulaciju da se osvetim ove golaću. Sazvi me da bude što prije. Želiš ima da jede i pije, neću žaliti ni srebra ni zlata, sad da skinem ovu bedu srata. A koja ti još na koj, na koj? Tetkinu, ne me davaj na ne, Manulaću, cijelo ovaj vek proplakat ću. On me dava u grob slatka, Nane. Ne daj da me mlađa mi se rane. Nemoj tako, Nane, naša lepa srce nam se uzdala. Čeba se uradite, jer ja mislim, još dobar ću uvijek. Neću, tete. Manulaća, neću. Radije mi se sreću. Ulelele, ne moj. Ću obraz jer u mene, kad ne ljubim, da ne ljube mene. Iskopat ću ove oči čarne, da ne gledam ni noći, ni dani. Ne me davaj na ne, Manulaću, skapat ću ti od tu.
teta gore po čaršiju skitam. Čekam zore da neđe s vaske, hoću nešto da gupriju pitam. Thank you.
kafanče, ja te vidim kad dođe Zorda živiti. Arno, Arno, ja sam sve. Sik tebe ti! Dete, dok je? Tu sam. Bote! Tu sam. Dan na pesmu i pasi na sol. Jedne, Srk beše tu, a Gija i Jordan pogodiše se i su nuše gotov, pa sad pa to ne. I sile! I sile! Ja sam! Sik te tam, bre! Dete, dok je? Ja ću nešto da zborim se zona. Budi tu je nešto. A ti se špaciraj tamo, vam ja te vidim. Ovde! Ne, bre! Tamo je doma! Pa pega tamo! Ne, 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 tu neće, ne, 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 kudje ćeš te? Da te traći živite. Kako dušu žarim, ja san nemam, za lebac ne marim. Pravi voće u istovo
nećeš, vala, makar se ni za mene ne udala. Koj si mi ti, bre, da u svoju vreću trpaš moju devojačku sreću? Videćeš ti štene čorba čisko, koji sam ja i čiji sam ne bri. Jer nisam ja baš pao tako nisko, da ti ljubim stope u prašini. Lako društvo mene ne priliči. Hajde, lako, poneti podire. Do sad ne sam znala kako laje kad uskoči kuće u čašire. Nađeš jedno tako oko male žitija. Pa ću malu, eve, ja sam tu. Moram, ne sjetimo ni koji treba da je potanko, povisoko. A, bre, mi duzi, molim, da su ti naće, pa ćeš čuješ, bre, kako sam da bila tanka ili da sam tanka, bre. Bila asijama, srg ne si, srg si se nekako dobro. Mane, mogu ti ti sam, mene, pa nemaš da gare strigu, ako treba da se tepam, tekom ću se tepam, ako treba da se tepam, ako treba da se bivim, bre, sam se ja. Pa ću se bivim, bre. Amre, pa, brati, mi ne se pleskuj se, nego zbori, bre, ću se tepa. Zbori povratiti. Treba mi jedan kočijaš koji ima konju, kola. Ama da je tu negdje se skuću, povrat. Pa ja si zajedno. Stavra ja. Pre, Stavra Jare, kako ga vidim? Stavra, neći ga si kon, zvajte da je lomotiv. Daj, lomotiv, daj što možda izrobiti. Svašta priča, ništa nikak. Jes. Koja čekaš? Traj ga, prgo, prgo da. Sigurno mi si. E, sve te čuješ? Ajde povrat. Čujete i moj plan. Ajde, Zujgu, gde će blizni? Ajde, ne blizni, ne blizni. Jošto sam, kuće ću čira, tatko, tatko mu veša listaka. Is, lele, pobratime, što će mi ti teki da ispadnu rezilu, sad ću te jagurice, ko pa će se pobratiti. Boj, pobratimo, sve u toj da dočekam, da ga napravim po begulju. Posle nekak u neki uzme koji hoće i koji sme. Jes, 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 ga uzme, samo treba da ima travu stisla. Sve kako se dogovorimo. Tako, ne, neće da. Ovoj, njeg će da dozdišeš da vidne devojče, ama pod plan. Sve pod plan. To si vrej moja robota. Ma ne dolazi ovdje, mamo, kod ja devojče, da ja devojče, da ja devojče. Da ja devojče. Dobro, fikši, baš bravo, živo zdravo, Stavre, živo zdravo. Bravo, Stavre, živo zdravo, muzikanti, kolege na mojega drugara. Na tvojega mufa bi se živo drugara. I on smira u čemane, malo, kude mi je Pepo? Kude ga ne žive? Bravo, Pepo! Bravo, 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 bravo. Ajde, ajde. Bote mi reče da me vikaš za neku ravu. Ajde. Tega je dobro, smaknao se. Pa te Stavre? Iskam da ukradem jednu devojčicu. A, za to je kolaj rabote u Tursko vreme, tri sam li sam. Polak, brz, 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 pa sam je preko granicu prepaljija. A, kada? Ja ne iskam iz istinski da ukradem.
Искам сил да го направим побегулю. Разбрали? Дачи се! Дачи се! Ако не да Братене, куде още съм? Такой да тераш? Такой да терам. Да се нищо види? Да се види. Ама да се не види нищо. Може. Може. Ту терамо, дал те на лес горачко капију. Ама да ще бре полака, мамо е мој. Дали у да појде? Ама, лако ще бре. Чекайте! Неко те тка дохи, неко девојче. Угоди. Нашо, zone Zambirsko. Ko će se raščepati, mu je cela mala ima da grišti. Ne, gotovi tam da... Gotovo, ajde, svacam. Gotovo. Čence ko pucka! Ne se boj. Postavre, praštavam morak i reknem mnogo si zlapeća mreja, živit. A bre, kud je devojče, bre, ko te, bre, kaupa, bre, vidi, bre, ja, ma. Pa što ne zboriš da su? Ne, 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 Thank you.
A Čurić, Čurić, a? Če mi izvodiš ti meni ovdje šero majmuni? Ko te zakljavušti? Ti bre poteš te ovo s našega majstora. Pa te to je toliko vreme prominulo kako naprismo na džumbusi. Koji džumbus? Kako naprismo zon. Pa? Pa sad go neće ni Manulać, a neće go ni naš majstor. Manulać neće zon. Pa tako te ja se sve znaje. Majstor ujdurisaja da cela čaršija misli da zona je pobegao s Manulaća, sad go neće ni Manulać, a majstor ovaj spazar. Tako mi se zbori za našega majstora. Pa tako ti ima jedna pesna koju poju po cel grad. Koja pesna? Šiša je gola, ako niđe, majtor će ošiši tebi mi. Na potu seđaše to zone za visko, tu se špaciruje Manula. A me još čeku nije. M pevar za majstora, M čuričku cigara. Pa nije to za majstora. Za koga je? Za Manuleta. E te poši ti meni, ja? Koga za krevo što viš koritki ti čuri? Ora! Работу у шаке ще! Работу у шаке! Даче! Искам нещо да те припитам да ми рекнеш, съл те ако знаеш. И туй не ваше. Ели сте девойки воду, а мам пресватвал и после сватвал? Па виж, ваче, колко си я знаем и партим. Пресватвал. Па такав си я дето, хай наш. Па събра и я съм, знаеш. Се ги изключи неки новия дет, па ги воду после сватбе. Колера бе водила на горитку, да бобда. Тако е. Живо здраво, татке. А то е живо здраво, ич ме ми треба. Тек бре, да те нещо приопитам. Шта се бре то направа? А што то е допиво? А кой се то удава, кой се па той жени? А, Морио, ти той па той, ни се па кой удава, ни се па кой жени. Море ватали ти то, него очимо ни масло да протрупкаму и свато. Tvoj sve si ide po moj plan. Pa srk će, pravio ste moče. Abre, trgni sad me, beće, vidiš me, pologa. Ajde, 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 kruči ti to pa zviđuni. Ama, manđo, devojte, ne, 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 ama, nikakva se napravila. Neka, tetke, nek vidi kuje kuće u Čakšire. Aj, majka, ti pa čuje mi. Kad sam stop dan bila u crku, pa prišli u morku, pa se sviđa dalo. Kako ti, Kristo, ti kuje? Kako sam te
Strica, Strica jedno. Eli će ove jesen da mi bideš majčica, eli će napruliš da mi toj bide korice i zelena travica. Tetke bre! Ja ko ću se ženiti, neću uzem neku esnapsku, posiroma. A pobegulja ić mi ne treba, tako i ne kaži da svi tam. Tetke bre, idi kod majku si tam si zborite rečovi, mene pustite na mirno. Mančo, nemoj neka robota da bide bez men svrši. Tetke bre! Mančo, tu ili si? Ne sam tu. Tu sam, bre, Bančeć. Što... Zdravo, živo, Mančo. Zdravo, živo, mlado ženjo. Za to sam došao pri tep sal na jedan reč. Arno, debe, mlado ženjo ima 3, 4, 5, 6. A ja, ko te? Ko te? Zašto su menu pesnu turili, a zone ste begao? Zone s men begao? Step. To ne isti. Mojo. Je, to ne isti. Ne, ne, ne. Videli me sviku da je šedrenu češku. Kuj? Kako kuj? Vidjete punjurđija, patrolđija, čumurđija i... I ovaj su tu te vidjeti. Ne, ne, ne. To je mora i prečinivo, evo da bi se prošlo. Prečinivo. To ne omajava neka karakonđula. Kako karakonđula, ja, karakonđula. Ela, da mi se zakuneš da ne istira. Mančo, u jednu tešku pleću. U najtešku. U najtešku. Ajde. Mora, mora. Ajde, mora. Ajde, ajde. Kuriš. A dobro se šta da je. Da te nemam, ne. Eto vidiš. Da me nemaš. U majku bre da se zakuneš. Maš! Leve, ja se oblašim koliko se trašim. Tiši, tiši, Manuva, tiši. Malo smo ga sigurno da se ispušta. U majku se ne kunem. Pa pri vladiku da budeš radili, bre! Le... Manova, nije da si se obruka. Nego si se... Ti, bre! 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 Mnogo si se! Jači, jači. Mnogo si se! Sad činim podatke mi da zborim da jutre prosimo zone za mene, a? Mrač! Jutre? Jutre? Ono neka vidi se sreći. Hej, hej! Mrač! Ne, bre, će mi iskršiš! Pa se pogodimo, je. Ja da sam ti devet, a? Pa to je, bre, povrati me, a? Ajde. Sad ću reku na tatke mi da smo spasili tu rabotu, da dodišemo da smo povrati. Bidne dever na zone, a ne ja. Pote, pote! A da mi je li treko povratio mi tanče da nađeš neko taj drugo? Sviđa da! Mančo! Tuj si, Mančo! Tuj sam, tuj sam. Ah, no.
sva zdrava i čvrsta je, to slabo i nikako, a tako ga pobolje volio ti svu drugu decu. Zašto je toj takoj u svet koji će znaje? E, toj ti je svega lisica Sven. Imam si na dom te stemu štike i sve pobolje skupe, ama na ovu mi kejf da pijem to tu na druge sedi u dom. Ti si esna čovek, majstor na mušlike, kaži mi zašto je toj takoj? Dakle, mađio, kako da ti reknem, ima si čovek kejf na ništo i što je pološ. Aš koji se za taj reka. Ovu muštiku imam si, znaš li od kojeg vreme imam? Ja. More i ne pamtim veće, od tatka mi ostade, a on go dobija u ono vrema zladinku Melentija, onog što ga u Grčku puno vesi češka vera, tu i na Nišavsku ćupriju, pa za to mi kejf da čurim na njuma. Ako go neki put zabraji na dom, a meni se čuri, kejf nemam. Da go izgubi batalija bi i čurenje i tutun. Da bi ja ti da kažem. E, ništa mi se srkba ti sala, spade gu prstena i srma se pokidala. Prati gu zbori bi go si našalnik po mutagu, on se gide u Tursko, a skoro će se vrnao dovde, pa da gu reče ponese u Peć, Prizreni, Stambol. More. Prati gu. Go si načalnik, vikam ja, će mi Peć, Prizreni, Stambol, imamo si mi ovden koji umđiju, antiku koji umđiju. E te ga naš manča, naše si idete, sam ću go vikamo da se prid njeg, pa kogu on ne bude ti mini doktor, ću si batali mi čurenje, zašto cigara bez ovoj muštiku ne zetreba, da i slasne. Pa je te, već nedelju dana kakvu nosim, pa si sve zabrajim. Aj ček, vidjeli kako probe tvoj dućan, ća pada zabrajim, ali će se ti vrnu da mi kurdišaš muštiku, a ću pratim za njuma kad bude gotova. A Džio, ne treba da praćaš, ja ću gu... Jednog popravim i odmah ću ti budati. Afer ima. Čekaj, ti malko razgledam radilnicu. Čekaj. Evo, lože, ništa. Dobre, mančo. Fabrika. Fabrika, hvala. Milioni stare izlace. Ono su bile prste džije, dok me džije. A ti si zlatar, juveler. Jedan možda se mi Hvala, Gio. Zapovedaj, gotovo, ja ga popravi. Mančo, siko, ne znam šta ti ceniš, svoj si čovjek, možda nemam prava, ali ja mislim treba da se ženiš, da ne arčiš mlado za badan. Pa, Gio, ružan glas me bije, zli jezici počarši i šire, kako za me dobra cura nije uskočilo kuće u čakšire. Ma to si ko tebi sad svi zna, to jesi neku devojku iskao, mislim nema trgovca u gradu koji ti svoju ćerku ne bi dao. Pa, Gio, nije sve baš tako, poneki se sto nikad ne mire, ti znaš i sam da nije baš lako. Kad uskoči kuće u čakšire. Znači, sinko, znam da nisi maza, ali ne znam šta ti se putava. Možda iskaš podosta mi raza, ali ima koji će ti dati. Jo, ja devojku hoću, ne mi raz. Ne tražim talire. Ali još mi danju i noću pravi kuće u čakšire. Znači, sinko, da me nisi niko ni jačio, niti čorba žio. Ja ti statka živu ovako z brata, pa se tome kratko vika i tatko. Tatko, kratko tatko. Ma jokađio, to je nemoguće. Sve dok čujem zurli da ire kako bruje oko moje kuće, uskočilo kuću u čakšire. Dobre, mančo, bre, vam bre, a bre, dosta bre, stibije benim čakšinama, bre. Daj bar pantalone. Ako iskaš curu da se ženiše ve, ja ti davam moje zon. Eoj, a čio, ali ja bi
to bio čumbus, kakav ja ne ču u svom veku. Uskočilo kuću u Čakšire, pa uzelo čorbačijsku kerku. Au, šta je se pa ovoj? Au, ali sam se obrukaja. Ja mu davam zone, on emgu bruka, emgu neće. Ja, aj pa čekaj, detence. Sve će vidjeti što ja da napravi parek puca bruka, poceliš i odi mrni, odi tebi. Ček, ček, ček.